ljudi primate dok su fotipiti, već će da počne da prska. A pa se što da snimamo? Neće, bez brige. Okej, okay, znamo, molim te. Snimajte vi, vi... Šta mi očekujemo da se desi sada ovdje? Prava erupcija. Erupcija vulkana, jesu. Dobro. Da se zapali dihromat. Sad će onda počne da prska. Da prska? Da. Ništa, ništa, ovaj, sve, svi proizvodi reakcija koji se oslobađaju su potpuno bezopasni. Nešto te, znači, sad će on još malo jer još gore. Znači, stavili smo amonijum dihromat, kad smo zapalili amonijum dihromat, ovo zeleno što je ostalo je krom dioksid, a ovaj gas koji se oslobodio je, tako da, proizvodi reakcije su potpuno, potpuno bezopasni. To, šta ste... Znači, ovdje kod ovoga ogleda je bitno da gledate promjenu boja. Ne sad, momentalno kad, kad sve sastavimo i kad počnemo, da ćete da vidite promjenu boja. Voda. Znači, razlog kalium permanganata, vidite da je... Znači, ljubičasta boja, pa prelazi, ste vidjeli, u zelenu, pa će da pređe u žučkastu ako se skroz. Znači, ovaj mangan dioksid koji nastaje inače brown, ali neće biti skroz brown, nego će biti malo, malo više žut nego brown. Znači, ste vidjeli, prvo smo imali ljubičasti permanganat, pa zeleni manganat i sad imamo kao žučkasto brownkasti mangan dioksid. Mi ćemo sad napraviti jedan drugi eksperiment da možete da vidite atraktivni, ovaj vizualno kako atraktivni. To atraktivnije. Jer ovaj je već završen, znači ovo je već... Ajmo onda atraktivno, ajmo. Pa ja sam rekao da je bilo pastu za kuhu. Nije pravo.
masa, vidiš ćete, ali ćete sad samo da će ovo da izađe. E, čuješ slonova pasta? Pa tako se zove slonova pasta. Evo da znaš slonova pasta. Nije vidjeti da ona zvijezda večeri, odnosno nije večeri, da. Da vidimo nije večeri, ali nema večeri. Joda, stavljate se joda, onda će ruke da vam požute, ako dirate. Šta ti je to joda?